Dobrodošli još jedan crčak na sat. Ove nedelje započinjemo naše 1424. druženje po redu. Za sam početak pripremili smo jednu lepu numeru koju izvodi Adela, a ona nosi naziv kao karta Varaosi. Dragi gledoci, kao što sam najavila, smestili smo se mi na pozicije da započinjemo i zvuk južnog vetra. Još malo je ostalo do toga da ćemo ugostiti Mileta Basa, ali još jedna lepa pesma spremna je za vas. Srećko Šušić i numera Otvori vrata. Dragi gledoci, par nas je sada i Mile Bas. Mile, dobar dan. Ćao. Kako ste vi nama danas? Pa, dobro sam, hvala Bogu, ali još uvek sam onako bolešljiv. Još sad krenulo hladno vreme? Dobro. Ja više volim kad je hladnoća nego kad je vrućina. Hoćemo da pređemo na naše pitanje današnje? Pa... Mogli bi. Stiglo nam je puno pitanja za početak. Južnovetrovac Plus kaže: Mile i Dragana, veliki pozdrav. Mile, možeš li nam reći o povratku Save Bojića, odnosno obnavljanja saradnje 99. godine, jer niste komunicirali od 91. Pa nema tu, ja sam s Banetom radio već 10-11 godina u to vreme i Bane se već, počeli su ga angažuju sa strane, međutim ja sam mislio da malo povećamo neki nivo rada, ovaj, aranžmanski sve to, i naravno ja sam pozvao Savu, ovaj, međutim koliko smo radili sa Banetom, jednu, dve ploče, i Bane je prekinuo da radi, nije mogao da... ovaj, podnese tu atmosferu, ni Mile kaže, ne mogu ja ovako da radim, i u stvari iskoristio priliku, što je sasvim, ja sasvim odobravam tako nešto. Mislim, najgore je kad ljudi bez objašnjenja, mislim, iza leđa nešto mučki, pa urade, pa odu, pa pričaju, ne. Zbavno, to mi je bilo uvek sve okej. Okay. I onda je Sava došao, radili smo koliko smo radili, ja ne znam, dosta godina isto. I onda je došlo do stvarno nekog zasićenja. Ja sam, recimo, on je prestao i da dolazi, sam ovaj pitao, kada, je li ima nešto novo, što znači samo da li je neki pevač donao neke pare i tako dalje. I to je normalno. Ja sam radio sam sve to, gde sam potpisivao i njega i mene. Sve sam ja to sam radio. I u nekom trenutku... prestaje da radi jednostavno. Eto tako. Ima i drugi deo pitanja. Kaže, da li je Sava pokušao tada da pomiri tebe i Pericu? Ne. Sava i Perica, ovaj, što se Perici tiče, on je nebitno. Ali Sava je težak. Sava nije voleo Pericu. Ali je radio sa njim najnormalnije i tako. Dobro. Elvir Skalić kaže, najsrdačniji pozdrav za babu, muziće, Mileta Basa. Opet on, opet. Ajde. I prelepu Draganu, hvala. Ja. Pitanje za Mileta Basa. Znam da je Ćemala otkrio Šerifa kao pevača i da ga kao dečak još vodio sa sobom kad ima orkestar, dok je Ćemal još bio harmonikaš. Ali sam čuo da je Šerif zaslužen za to da Ćemal snimi Kolo sreće sa Južnim vetrom. Ako može, Mila, da mi to pojasni. Nije tačno to. To nije tačno. Ja sam s Ćemalom se upoznao na sasvim drugim nekim relacijama. Šerif je živo u Sarajevu, Ćemal je živo ovde u Beogradu. Dakle, ne, nije tačno to. Dobro.
Kazaubon kaže: Mile, hvala vam na svemu što ste napravili za jugoslovensku muziku. Pitao bih vas da li ste zadovoljni sa knjigom Pristajem na sve koju je uredio Miša Đurković. Moj utisak je da tamo nije adekvatno pokriven sam izvor zvuka južnog vetra. Pominje se i world music i sevdalinke i derviško pevanje. Zašto vi, izvinite ako već jeste, ne objasnite otkuda ste dobili inspiraciju za takve kreacije poput Ne varaj se, čiji svatovi noćas pevaju i Tužno je sve bez tebe? Prvo reći ću nešto što će sve zgranuti sada. Ja knjigu nisam pročitao. Ja sam prvi dobio knjigu. Imam je sa posvetom sve to, ali ja knjigu još nisam pročitao. A jedan od razloga što nisam upravo je to. Jer ne mogu svi da misle mojom glavom. Niti ja mogu da mislim tuđom glavom. Dakle, čovjek je napisao onako kako je mislio da to treba. I to sve. Međutim, južnovetroci dobro znaju sve. A što se tiče odakle ideja, pa to je, ja to ne mogu da objasnim. Ja sam za Kemala pravio te pesme i to je bila potpuno jedna novina u muzici, u narodnoj muzici. Ne mora sve da bude Šumadija, može da bude malo i nešto drugo, ali to je sve Balkan, to je sve moja muzika, iz moje glave izašlo. Eto toliko. Kaže Mile, pozdrav, ako može više vremena da su ovde epizode, malo je 7 minuta. Odavno smo rešili da cele emisije ponovo stavimo i da stare emisije podignemo na jedan nov kanal. Biće to vrlo brzo, ja mislim, urađeno. Cele emisije, neće više samo ovaj deo. Ben nam je tu, kaže: pozdrav Mile, kakvo mišljenje imaš o Zoranu Starčeviću? Dobar gitarista, dobar muzičar. Eto toliko. Ruki, kaže: veliko hvala na odgovorima na pitanje. Može li Milo objasniti izlazak Dragane iz Južnog vetra? Da li je uzrmalo to petorku, jer zadnji albumi koji ste odradili 91. su čisto savršenstvo? Ma Dragana nije bila bitna za Južni vetar uopšte. Ona je se samo iskoristila Južnim vetrom, to je posle vreme pokazalo. Nikom i reč nije rekao. Samo Klimoglav. Eto, to je. To predosjećalo već među ekipom. Nešto se nje tiče, nego rekao sam u prošle emisije valjda, već se bližio rat, već se osjećale tenzije neke u vazduhu. Niko nije od nas verovao da može da dođe do onoga što je došlo. Tako, eto to. I za kraj imamo pitanje Miška, kaže: pozdrav Miletu, Dragani, cijeloj ekipi Južnog vetra. Imam jednu konstataciju, a vezano je za Šemsin album 7000 suza na YouTube-u. Neke pesme su blokirane, a postojao je spot za pesmu sa tog albuma Srećno ljubavi, negde sa nekim vozovima. Taj spot postoji sigurno, ali ja ne znam da li ga mi imamo. Nemamo. Možda da pogledaš, Leo, da vidiš. Kako bi to rešavamo odmah? Sigurno bre, šta je tu problem? Ga ima, nema. To znam i gde smo snimali, na stanici tamo negde Nova Pazova ili tako nešto. A šta je bilo pre toga? Pa kaže, neke pesme su blokirane sa albuma 7000 suza. Postojala je jedna zavera da se sruši Šemsin kanal od strane jednog tekstopisca koji je potpisao sa jednim publisherom ugovor o zaštiti, a u stvari čovjek nije ni znao, jer Šemse te njegove pesme snimila pre 30-40 godina, ali je te ovdje iskoristi radi ucene i dobio je krivičnu prijavu taj publisher i 3 tužbe je podneo on i tako dalje. Ma svašta se tu dešavalo, ljudi ne znaju da i za sve ono ciki miki, pevanje, sviranje, zvuk i tako dalje, stoji jedan veliki rat da se prisvoje moje pesme i sa mnogih strana, stvarno, da me nateraju da prepustim zaštitu nekom drugom koji će to bolje da radi i tako dalje. I onda ljudi ne znaju, mi ja i ne pričam o tome. Postoji stvarno jedan rat oko tih autorskih prava koji se žestoko vodi, međutim ja nisam dozvolio da me iko pobedi u toj borbi. Kakvi, nema govora. Nek tako i ostane. Hvala puno, Milo. Ćao.